kako smo shvatili da smo sve bliži Evropskoj uniji, osetno se promenilo naše ponašanje u raznim sferama života, a danas ćemo pričati o legalnoj kupovini muzike, filmova, knjiga i časopisa i to sve preko mobilnih telefona ili tableta. U svetu je to odavno normalna stvar, a kod nas tek počinje da ulazi u naviku. O tome razgovaramo sa Ninom Srdić, kojoj želimo dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli. Dobro jutro, Nina. Sve ovo o čemu smo pričali i šta smo nagovestili, rekla sam već, to je već prihvaćena stvar u Evropskoj uniji i u svetu. Kako će to kod nas izgledati u bliskoj budućnosti? Pa upravo naša aplikacija koju smo razvili sa kompanijom Samsung i firmom New Look Entertainment se bazira na tome. Legalizacija i stop pirateriji. Što se tiče autorskih dela, znači knjiga, magazina, filmova i muzike. Dobro, jedna od tih knjiga je, na primjer, evo ova. Muškarci od A do Š, to što vi imate u rukama naravno je papirno izdanje, ali takođe mnoštvo knjiga se može naći na našoj aplikaciji, različiti muzički sadržaj, magazini i filmovi. Šta će u stvari aplikacija omogućiti? Omogućit će legalnu kupovinu, što je jako bitno, posebno ako želimo da pratimo evropske standarde i tendencije. Neophodno je suzbiti pirateriju i zaštititi autorski i intelektualni rad, tako da će pomoću te aplikacije biti moguće kupovati legalno filmove, muziku i različite stvari, različite sadržaje. Kako će se to uspeti ako mi danas imamo opšte poznatu stvar, da kada neko kupi iPad, neko mu pošalje ključić, da odključa i da sve kupuje besplatno, ili da preko raznih sajtova skida filmove i tako dalje, na koji način će se tolika piraterija koja je zaista opšta stvar u Srbiji suzbiti? Nažalost, mi smo samo karika u tom lancu i mi se borimo za sada manje više uspešno. To treba na državnom nivou da se pozabave time i da se zakonski zaštiti, kao što je u Evropskoj uniji, na primer, upoznata sam kako je to u Švedskoj, sada već i u Hrvatskoj. Kako to izgleda tamo? Na primer, kada skidate nešto, vaš provajder je zaštićen s te strane i vi plaćate užasno velike sume novca ukoliko skinete nešto što je hakovano, to jest preko torrenta. Na koji način se to, dakle, plaćati penali? Znači, vi, na primjer, želite da skinete neku pesmu i ukucate, ne znam, Željko Joksimović torrent i pokušate da skinete ili preuzmete to, registruje vašu IP adresu server, vaš provajder internet, ne znam, sad ne bih da reklamiram, ali neko od internet provajdera, i automatski su oni povezani sa policijom i sa tim sektorom koji se bavi time. Kazne su od 200 evra, koja je minimalna kazna, to je kad skidate, na primjer, background za vaš desktop ili pozadinu, da me ljudi bolje razumeju, do, ne znam, suma od 100.000 evra, zavisi od količine i zavisi šta. To su u stvari autorska prava. To su autorska prava gde mi, nažalost, ne vodimo dovoljno računa. A moramo da sačekamo tek zakon da bi to zaživjelo u Srbiji? Naravno, sad ko ima dovoljno svesti, on će kupovati legalno i na taj način poštuje same autore čiji sadržaj kupuje. I zaštitit će sam sebe. Naravno. Rekli ste knjige u elektronskoj formi. Koliko ta vrsta publikacija može da poveća čitanost i uopšte prisutnost knjiga u domovima u Srbiji, koja nije baš na nekom zavidnom nivou? Ne, užasno. Brojke su stvarno katastrofa što se tiče čitalačke publike, da. Čitalačke publike, posebno među mladima. Ovaj način je odličan zato što je sve više i više korisnika smart uređaja, bilo tableta, telefona, tako da taj način približava korisnicima čitanje knjiga. Mnogo jednostavnije i praktičnije. Pa što sam htjela sada da pitam, ta neka digitalna forma na koju se svi prebacuju, uskoro ćemo i novine čitati u digitalnom formatu i plaćati pretplatu za elektronska izdanja, novine i tako dalje. Da, mi također imamo, izvinite što vas prekidam, imamo u ponudi magazine. Da, naravno. Na koji način to da razuverimo gledaoce koji sumnjaju u održivost, da tako kažemo, štampane forme, na koji način aplikacije mogu da pomognu u stvari prodaju knjiga i časopisa? Pa mogu da pomognu na taj način, da krenemo s te praktične strane. Vi ne morate da idete u kiosk da kupite, znači štedite vreme, a vremena je sve manje i manje u ovom 21. veku. A i papira? Molim, i papira, da. A moramo da štitimo i drveće i okolinu. I zaštitu životne sredine. Naravno, zaštita životne sredine na prvom mestu. Tako da vi samo jednim klikom možete praktično da downloadujete knjigu. S te strane da sve naše publikacije koje se nalaze u okviru aplikacije su zaštićene od piraterije, hakovanja, tako da je sam taj format koji mi nudimo u okviru naše aplikacije štiti autorska prava, na šta smo jako ponosni.
Uglavnom se na odmoru bavimo čitanjem knjiga, časopisa i tako dalje. Kada odemo u inostranstvo, kako bismo mi odavde iz Srbije, koristeći usluge naših provajdera, mogli da u inostranstvu koristimo aplikaciju. Vaša aplikacija koju downloadujete na sajtu Samsung Apps-a, ona je vama dostupna 24 sata bez obzira gde se vi nalazite. Bitno je samo da imate konekciju sa internetom. Wireless. Da, wireless. Da, inače se plaćaju troškovi. Da, inače... Operateru. Ništa, Pakleni veliko vam hvala troškovi. na gostovanju. Hvala vam. A mi ćemo podeliti dve knjige od Muškarci od A do Š našim gledaocima, 3063-452, dva primerka za vas. Ko se prvi javi, odnosno prva dva gledaoca, moći će da očekuju da će... Muškarci od A do Š. Tako je, čekat će ih knjige na prijavnici televizije Pink na Dedinju, a mi smo već odavno ogladnili. Hvala još jednom. Hvala vama. Da mi